Po mojem mišljenju, rekonstrukcije da se predugo radi. Ne znam što je toliko odužilo. Ljudi su počeli da prave šale na taj račun. To za Guinnessu knjigu. Verujem da nisu baš najčistije priče u pitu. Pa previše traje, ja zaista ne znam šta je problem, ali evo već danima, nema pomaka u oči. Pa, nikad se ne zna, da kažem, ništa me neće iznenaditi, da bude gotovo i da ne bude. Ne verujem. Na osnovu ovog iskustva, što je do sad, kako se do sada radio, ne verujem. Iskreno ne, ali ajde, da vidim, se nadam da je nova gradonačelnica čovek od reči. Ostaje nam jedino da verujemo.